danas se sve tako brzo dešava. Svi nekuda žure. Ponekada nisam sigurna da razumem baš sve što se dešava oko mene. Ali se ne plašim, jer nisam sama. Naučio sam da na prepreku gledam kao na nov izazov. Da se radujem svakom uspehu. Da maštam i pretvorim snove u stvarnost. Videla sam da umem i mogu, da sam zadovoljna kad imam cilj. Da sam važan kad pomažem drugim. Jer za mene postoji mesto gde se osjećam sigurno. Gde me čuju. Gde uvek dobijem pravi odgovor.